Ne mogu više da spavam sam, jebote. Pilav! Jebem pilav ja! I led, i Titanic ubacim posle, jebem mamu ja! Ne mogu više ovako, čoveče. Moram da nađem devojku neku. Al, normalno, nisi mogu da nađem neku ovako za igranje pikada, igranje šljakica, klikera. To mogu naći, ali treba mi neka normalna devojka. Ko bi mogao da mi pomogne, čoveče? Čeko je pravi stručnjak za devojke. Mora neka normalna domaćica, hoću da mi spava tu, da me mazi, primesti dajem samo. Da mi kuva, da usisava, da radi sve, ja samo da ležim. Znači ja ću da ležim, ona će sve da radi. Znači ona pravi sama decu, ja ništa, tu može samo malo da si igram sa mnom, pravi, ne mogu ja. Ko mi može pomoći u tome, ko mi može naći normalnu devojku? U ovo vreme normalnu devojku naći jako teško. Sve izlazi po klubovima, traže neke sponzore tamo i bio mojet, belvedere za džabe, onda odu u hotel s nekim i tako. I takva treba sutra da mi bude žena, ne može. Znači mora neka normalna, onako fina, nevina, primer da je, ne veze, ajde, možda ima jednog dečka prije mene, pa primer da je igrala se malo s njim, a sad dolazi kod pravog igrača. To je Ronaldo! Fuuu! Ko bi mogao da bude pravi čovjek da mi nađe normalnu devojku? Mirdu Petrović? Primer da je. Što ne bi nazvao Miroljub Petrovića? Što se ne bi javio Miroljubu Petroviću? I da ga pitam, ej Miroljube, meni treba normalna devojka. Pomozi mi, daj mi bar neke smernice, kako, gde da je nađem. Da, sad se javiti Miroljubu Petroviću, boga mi, boga mi. Ljudi, dobio sam video poruku od Miroljuba Petrovića Mireta. Tako da, ajde da poslušamo šta kaže Mire, čovječe, nadam se da me nešto neće ishirtuti, nadam se da će im pomoći kako bi našao normalnu devojku. Pozdrav Simi, čujem da hoće da se ženiš, pa hoće da ti ja budem menadžer. Mislim, može to, ali nešto sam gledao ovaj tvoj YouTube kanal, nešto, družiš se s nekim problematičnim ženama, imaš neke pesme, nešto, Mercedes, Beba. Čemu? Mercedes, SMS, neko blejanje, nešto, mislim. Eto! Ne znam šta je to, jesi stvarno neozbiljan ili... Mogu biti ozbiljno, boga. Razumeš, moraš dođeš malo da te testiram da s tom porazgovaram i da li si ozbiljno, razumeš. Pa ću se raspitam po Novom Sadu, s kim se družiš. Pre neke priče da si problematičan. Nisam, ili? Se družiš sa nekim problematičnim devojkama, ti njima nešto objašnjavaš. Ja im namigujem. Teologije, kobajagi, nešto. Moraš da dođeš da malo s tom popričam da im kakav si. Si ozbiljno, nisi. Prava priča! Pozdrav Miroljube! Znači ljudi, Miroljub me zvao kod njega u selo tamo blizu Leskovca da dođem, tako da ništa, pakuj kofere, pakuj stvari, kreće na put, nemo tu ne! Tako da idemo kod Miroljuba Petrovića, ljubi vas brate, ćao! Ljudi, stigli smo kod brata Miroljuba, evo ga, znači, ja mislim da je to. Pitan, može tu? Poštovanje, dobar dan. Poštovanje Miroljube. Ja može ovde? Može. Okay. Može, to je to. Evo upravo pustio pticu, vidim, nemate tako. Standard. Ima. Ja rekao Simi, naletao neke kamenjarke. Naletao neke kamenjarke. Kako je? Legenda. A? Pravio probleme usput ili bilo sve kako treba? Bilo sve kako treba. Može 100 evra, brate. Da. 100 evrice. Prava priča. Ja pustio pticu, vidim, nemate, bato. Gde je jastreb? Evo ga u kavezu. Mora se pustiti sad. Ništa, ali sad ćemo ga pustiti. Trebamo se vidjeti. Ima priča, to je za vas. Ima priča, bravo, zihova. To je sve, odlično za vas. Otvorili smo naš brand. Naš brand. Stavimo priču, privatan biznis. Znači, lova, cash. Mora lova, samo lova. Budući ministar financija. I podrasim, ja sam Simi. Dobrodošli ljudi u moj novi video, pa možda i najveći moj video. Znači, ljudi, nalazimo se pored legende najveće Miroljuba Petrovića. Evo, Roki Miroljub. Kako? Došao sam kod vas, pošto imam problema sa ženama. Dosta devojaka me onako spopada, kamenjarke su sve. Da, da. Pa sam došao da mi onako, da mi bacite neki test da vidite da li sam ja spreman za ženidbu. Znači neku normalnu da nađem. Da, ja sam gledao tvoj YouTube kanal, tvoje pesme i one tvoje šale, doskočice.
I ono je stvarno jako zanimljivo, vrlo je poučno, vidim sam si išao u školu i da si prošao obuku, tako da si testiran. Htio sam na fakultet, ali sam gledao vaše one videe. Tako da je to najvažnije, znači da završiš školu, a posle jel, diploma je sigurica, ono što kažu roditelji. Nek moj sin završi fakultet, pa posle nek Miroljube, on krenje privatan biznis. Znači, bidat, vadno da ima diplomu, ako mu plopati, bilo ti bidi, da može da te dapotli. Tako da posle ideš na fakultet. Tako da, prava priča, pa imam i one pesme, Mercedes i to. Mercedes, SMS i ostalo, to mi se sviđa. Imam jedno pitanje za vas, Alisana, da mi odgovorite. Da li sam ja buzdovan? Ne znam, pa niksam. Ono što sam vidio, onaj tvoj YouTube kanal malo, sviđa mi se. Znači imaš potencijal. Tako da, sad ćemo da vidimo. Idemo sad korak po korak, idemo na gusle i onda idemo dalje da razrađujemo priču. Samo ostanite, nemojte da menjate televizijski kanal. Da, molim vas. Znači, i obavezno da lajkuju video. Obavezno da lajkujete, subscribe. Subscribe ljudi, obavezno udrite. Zovite familiju, babe, tetke, strine, ujne, svi da se subscribe-uju. Sve prava priča. Ako nemaju kanal, znači da otvore i babe i tetke i šurnjaje. I svi subscribe ljudi, obavezno. I like. I zapretite Miroljubov YouTube kanal, kako ide? Miroljub Petrović. Znači, svi, koliko imate subscribe na trenutno? Pa ima oko 250. 250.000? Ne, 250. A ne, misliš ovo subscribe, pa ima oko 100.000, 95.000. Znači ljudi, svi u opisu je link Miroljub kanala. To mi je najvažnije, da imam što više, što više subscribe, to mi je najvažnije. Da dobijete ono, na 100.000 da se dobije Silver Play button. Tako i to, to, kad, to, to, ću uramim, to ću da uramim i da ostavim amen svojim deci i unucima. Tako da, obavezno subscribe kod Miroljuba, pratite klipove, radimo pravu priču, znači to je to. Ništa, sedi malo, odmori se, to se puta. Moram se odmorimo. Ljudi, znači putovali smo sigurno nekih 4 sata. Pa ti se javi u pola dva, a sad je... Sad je ziben, tako da ja sam bio presuko za obukom leptir mašno i ovo kravata za emisiju. Tebe nema, ja pustio pticu, tako da sam sad ovde. Ovo je radnička uniforma. Sad će da se otopi, dok ne zađe sunce, da se malo meso otopi i malo da snimamo s jastrebom. Može. Čisto malo da naučiš što su okolašte, to će ti trebati. Može. I da vidimo možda da kopam nešto, da vidimo kakav sam u tom fazonu. Znaš šta, ima to, znaš šta možemo mi dok se otopi meso? Ako hoćeš, možemo da naučiš da bacaš sekiru, to će te pitati svaka devojka kad budeš teo. Pravo priču, može. Ajmo odmah dok nije. Ja, dragi prijatelji, oblačim majicu koju preporučujem da kupujete od Cimrija. Tako dajete donaciju. Ja sam malo trenirao pa sam mišići, malo mi je XL. Mala, ali... Posjećeš mi 2 XL. Idemo ljudi, sada bacamo sekiru, da vidimo. Da budiš pravi vitez. Pravi domaćin isti. Pravi domaćin, da sve znaš. Evo, znači... Ovdje je da malo, bang. Znači, ovo ti je specijalna meta za bacanje sekira. Viš. Kako će ja tu uspjet sad? Ti vidimo. Sad ćeš da naučiš. A što, na primjer, to bitno? Kad neke kamenetke krenu na mene, pa onda da ih... Pa da, bato, kad te napadnu. Sekirava. Ovo je dozvoljeno prema zakonima Evropske unije. Ovo drugo ne smeš. E, znači... Da imamo. Moram biti sekiru, ozirom. Sekiru držiš, ovo je mene učio čuveni sekirobacač Stipe Plejić iz Tomislav grada. Znači ovako, otprilike je oko 3,5 metra je rastojanje i ovako iznad glave i ovako po dužini gađa. Da, da, da. Znači ovako, ajmo. I... GG. Znači moram je to u najmanju, onda sam najbolji. Ako pogodiš ovde, znači ovo ti je jedan poen. Ajmo ljudi. Ovo je jedan poen, ovo je 2, 4, 6, 8. Moram se dobro pokažem. 1, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 6. Ako pogodiš ovaj, onda je 8. Onda si 8 poena. Znači samo iznad glave i pravo. Ovako. Bravo, GG, dobro. Samo treba da pogodiš krug, razumiješ? Aha, krug, da. Znači... Mora malo slabije, sad ću mi gledati. Ne, samo treba da ga nacentriraš. Da bude po sebi. Joj! Dobro, da. Jebi. Probio sam vam, nemaš. Sad ću otići po to. A lepo je sekira, ljudi, pogledajte. Znači, ovaj dizajn... Vaše prelepo. To je Stipe Plejić iz Tomislav grada pravio. Veliki pozdrav za Stipe Plejića. Pokidala sekira. Da. Pokidala. Znači, to je prvi izazov što radim. Pa eto, to su neke stvari koje trebaš da naučiš ovdje ono. Znači, evo ti. Ima dve, ovako. Ne, gažno. Znači, jedna, druga, treća, malo da vežbaš. Odlično. Gledaj da pogodiš u centar mete. Dobro, dobro, dobro. Ti si levak, a? Da. Dobro. Pa!
Ajoj, majko, šta je raš? Dobro, dobro, odlično. Loše. Eto, to malo. Nema veze. Vežbamo se, ljudi. GG. Znaš ti, kad je došao Crnogorac u Vojvodinu, u postu svom bratu, i on ga kao odveo ga, znaš, kao ćemo da idemo da, kao u lov, znaš, pa delo u Vojvodini se ravna, znaš, pa kao nema vukova, nema medveda, pa kao ima ptice. Ima ptice, kaže, ima da. Fazani, znaš. I oni došli, i ima i svinje, može se i oni lov. I sad, znaš, ono, ovako na drvetu stoji fazan, i kaže, ovaj njemu brazir, što je došao u Vojvodinu, kao, evo, puci, kaže, da ja pucam, kaže, na 20 metara to blizu, da je nešto malo dalje, na kilometar, dva, razumiješ, on je dobar strelac, ma pucaj, ovo, brate. I ovaj, znaš, opali i fazan pobegne, znaš, kaže. Kaže, nisam vidio pticu da mrtva, a leti, kaže, da mrtva leti, znaš. Dobro. I posle on njemu organizuje guslarsko veče u tom vojvođanskom gradu, u stvari selu, i on gusla celu taj iz Crne Gore, i ovaj, došao neki lala i kaže, pa čekaj čoče, znaš ti nešto drugo da sviraš? Kaže, šta da sviram? Pa kaže, tamburicu, kaže, na primjer. Kaže, nisam nikad probao, ali sigurno znam, da. Znaš, sigurno znam. E tako, nisi ti nikad probao da bacaš sekiru, da, ali sigurno znaš. Da, ima priču. Evo, sad ćemo, pošto si naučio da bacaš sekiru, sad ćemo da se takmičimo, i aj ti ko više pojedna. Može, ljudi, evo. Obezno, ostanite zvijem. Evo, ja bacam prvi. Ajmo, Miroljub, da vidimo. Evo ga. Koliko je, 1, 2, 3? 1, 2, 3. Triko, a da? 3, 6. 6. Čovječ. Koliko? 6 2. I ovdje 2, 8. 8. Dobro, ja sam učio od čuvenog Stipe Plejića, tako da... A ti si učio od čuvenog Miroljuba Petrića. Ajde, prvo gađaš. Trojka, ja mislim. Trojka. Ne. Trojka. Tri. Dobro, nula. Možeš u X sad. Da. U X najbolje. Pazi, ako pogodiš u sredinu, ja imam 6, i ako pogodiš u sredinu ovaj pored, onda smo isti. X, a ako pogodiš X, onda si pobedio. Joj, tu je blizu. Pobedio me, sije mi, brate, posle sada kad smo ovo završili, idemo da puštamo pticu. Drži, stavlja se na levo ruku, rukavica. Ovde ova kutija sa mesom, ti je ona pecaruška, znači imaš ovde ovo da ovako otraš. Od bolesne životinje. Ovo je od bolesne krave, goveđe meso. Ovde staviš ovde ovako. To je to, ja ću veći. To je to prava priča. Ova majica treba da se uvuče, znaš da možeš ovde da otvoriš. Znači ovde ovako otvoriš. Dobro. Uzmeš jedan mali komadić da. Znači, i stavimo ovde. Ne tu. Ovako, dobro, sad je on malo nekama. Ali dobro, vidi, znači otprilike ovako. Dobro, i ovako napraviš da bude loptica. Da. I ovo zatvoriš, jer onako vidi, on će tu da se zaleti. Da. I ovo držiš ovako, tako, i si provukao prste, jesi? Jesam. I držiš ovde ovako. To je prava priča. I sad pazi ovako. Znači on dolazi odavde, ide ptica. Ali kad će doći, nema. Sad će doći. Znači ti držiš ovako ruku. Dobro. Znači ovako i gledaš tamo pticu. Da. Evo, ti sad stoji tu. Ti sad stoji tu. Dobro. I ja čim budem pticu izveo iz kaveza, ona će tu da ti doleti iz ruke. Ali smem da otvaram ovo kada dođe? Ne. Ne, ti kad dođe tu ruku skloniš. Ne, da. Ne razumeš? Da. Tamo, pozadnje. Ne moraš pozadnje. Kad ja stavim meso na moju ruku, dobro, on će da doleće meni na ruku. Kad on meni doleti, ti onda otvoriš, komadi staviš, ali budi malo brži, jer on brzo leti. Brzo, da. Staviš, zatvoriš kutiju i skloniš ovu ruku, jer on ovde oseti meso i možda te kljucne. Razumiješ? Onda možda te poradiš žestoko. Ovo je rizično. I sad tamo stoji tu. Znači ovde da stojim. Tamo tu i okreni se. E tako. Ljudi, evo ga, ovako moramo biti mirni. Prvi put radim ove stvari. Znači jastreb. Ajde. Nisi nikad probao, sigurno znam. Znaš što? Najče. Ovako. Evo ga, odmah snimio. Ćao, kako si? Gde si? To. Jel uzo meso? Jeste, već je pojao. I da uzmem brzo sad, no ne gleda mene. Sad on dođe mene. Sad ti stavi meso. Komadić, polako. Ja sam stavio veći komadić, nije problem. Sad je manji komadić da može duže da ti leti. Znači staviš malo mesa da bi više puta letao. Da. Relaci. Jesi, idi kod Miroljuba, ej, alo, vidi bol. Da mu dam iz ove ruke. Ne, to malo posao ću te kljucati. Zatvori kutiju. Zatvori kutiju. Pada mraka i najosno, znaš. Tako, eto. Vidi ga što jede. GG, jastri. Znači, pogledajte kanđe koliko ima čoveče. Kanđama. On hvata žrtvu kanđama. Da. Zabije kanđe pod kožu i onda kljunom sa dva udarca ubije. Da. Top. Pa najao se on već. Pa on se najao, pa inače on letio odmah čim... Nema više mesa, nema više, bolje da ne dolazi kod mene. Nemoj dolazi piše. Stavio sam. Ja sam. Evo ga jede. Mogu da ga pomazim?
A nemoj sad pošto je, pošto je, sad ću ja priključiti. Ajde, stavi. Kraj. GG. Drugi stavi. Test. Nema više. Nema veze, dosta. Evo ljudi, premijerno, Miroljub je prvi čovjek koji dobija moju novu majicu, to jest moj novi brand SFVS, tako da... SF, to je neka skraćenica sa nekom moralnom porukom, neću ti to što znači. To je napred, piše SFVS, ima ovdje etiketu. Etiketa original, znači... Da, made in Serbia, znači da. Nema ništa made in China i to. Znači ovo ti prizadno... Ovo je zadnja strana. Znači ovo je tvoj pamuk, tvoja mašina, da. Pravi sve tvoje. Da se sviđa, ovo nazbi. Svet na dlanu, kao držimo svet na dlanu. Držimo svet na dlanu, mi smo centar sveta. Srbija najče. Futok centar sveta. Respekt. Znači ne samo za kupus, nego i za muziku, tuc, Mercedes, SMS i tako dalje. Slušam ovaj neki tvoje pesme. Kako vam se čine moj? Pa ne, tekstovi su vrati. Najviše mi se sviđa tekstovi. A nisam ja pisao tekstove, tako da nisam ja tu kriv. Da. Pa dobro. Aha, znači oslobodio se krivice. Da. Dobri su te. Ovaj. Ja kad budem pisao svoj tekst, to će biti baš ono normalno. To će da bude grmeć. Nema, auta, Mercedes i to. Znači ti pišeš muziku, a drugi pišu tekst. Da. Ja pravim muziku, Beatle i to. E tako. Tuc. Pa kako te nema na Roštiljadi u Leskovcu sa Roštiljadi? Sutra možemo, ovo zdal, ako prespavamo, vidjet ću. Pa nema neko čuda, si tu, imate zovu večera. Ti vidim. Ljudi, pošto je Simi dobar muzičar, sad ćemo da mu pokažem mali gusle, da se konvertuje na gusle. Ovo, ja mislim, pošto je sad najbolji reper, vreme je da postane najbolji guslar, tako da idemo sad. Ajmo da vidimo gusle, da li znamo nešto odraditi. Ja ovako gusle, kako idu? Pravo priča, evo ga, izvolite. Bilo odlično ovo, jasno tkid. Da mi samo da ovo. Evo, ovo ti je dobro, pravo priča. Da. Mislim, ovo je dobra poruka. Da, ima priče, da. Ima priče, da, dobra je. Ima priče. Pravi se od javorovog drveta. Ova struna je obično od konjskog repa. Sad u zadnje vrijeme se ovdje koristi najlon, da. Iste te debljine kao i ovo. Da. Inače, pa se dobije možda malo zvuk, malo oštri, ali može s konjskom dlakom da se radi. Koristi se onaj kalafonijum kao za violine, to je onaj pčelinji vosak, da se namaže, da može se čuje. I, da klizile. Znači da ne škripi. Da. I poenta je da ti kad staviš gusle, da staviš ovako između, da ti one budu stabilne, da ne padne, a da možeš da vučeš pod pravim uglom, vidiš ovako, da. Ovo i ovo, da... Bitno da ti bude stabilno. Da. Sad ti možda ga držiš ovako stabilno, da. Možeš da prekrstiš noge pa ovako, ja obično držim ovako i da možeš ovdje da polačiš ovdje i da ti bude stabilno, ruku staviš da ti gusle budu ovako u šaci i palcem ovdje fiksiraš i ovdje da mogu prsti dati grobuću. Da mislim da svira. Tako da gusle imaju, ti ovdje možeš da pojačaš koju ćeš oktavu. I generalno imaš 5 tonova. Da. Ovaj. Znači ovo je najdublji ton. Da. Pa sljedeći, kad ovdje stisnem prstom. Da. Pa ovaj. Ovaj. E, taj dobro. I, da. I, normala, i sad, šta je poenta? Ide onaj neki uvod, to je stvar vežbe, malo svi... Ja čekam. Mislim ih dugo, treba da se namažu pa da bolje zvučno. E, i šta je poenta? Poenta je da ti tu malo svirkaš, ono, to je više da se stvori jedan ambijent, i da pevaš uz zvuk gusa. Znači... Znači ti pevaš i ovdje se pratiš. Da. Zvočko. Nikakva filozofija. Da, ne znam ja. Čekaj da si kalafoniju da ga malo namažem da bolje zvuči. Zato se ovo ne dira prstima, znaš. Eto. Jo. Hvala.
Znaš ti kad sam ja došao kod Vukojice Sandića da učim guslo, a ja sam do tada ono bio samo guslo, ja po Americi, ovi se oduševljavaju, došao ja kod Vukojice, znaš on, znam da sam slab guslar, ali nisam znao da sam baš toliko slab. I došao ja kod njega, kaže meni, ajde čujem, si guslo nekad? Rekao, jesu, ajde čujem, ja nešto malo, kmek, kmek, kmek. Šao pre neku facu, bato. Kaže, viš ove momke ovde, ove početnike? Da. Kaže, oni imaju jedan problem, a ti dva problema. Oni imaju problem da nauče da guslaju, a ti imaš da se odučiš od tog lošeg guslanja i da nauči da žvala ovo. E, znači, držiš ovo, možda držiš ovako, možda držiš kako hoćeš, obično se drži ovako. Da, da, da. Neko drži ovako. A može ovako, na primjer, ovako. Može. Da. Može. Na primjer, ta ova. Miloš. Miloš. Na početak, prvi put. Da, prvi put. Da otpevam nešto. Nisi nikad probao, sigurno znaš, ali moraš da bude novo, viš? Evo na primjer. Oloj nema leta bez Ilije. Ne, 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 pazi, evo. Bože, mili čuda velikoga. Da. Pazi, znači ovo, ajde. Bože, znači, moraš da se pratiš ovde. Da. Ne možeš ovde da sviraš jedno, a da peva drugi. Da, jasno, jasno, to je cela forma. Da, da, da. To je samo stvar vežbe. Bože mili. Bože mili. Hvala. Bože mili, da. Čuda veliko. Da, da, da. Ali da se pratiš na ovo. Da. Bože mili, čuda veliko. Dobro, trudim znači, se. Vežba. Da, da, vežba, vežba. Oni se smeju. Ne shvatio si point. Da, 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 jasno, jasno. Radi u fabulu. Da, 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 jasno, jasno, jasno. Znači, ovako, pravi ugao. Da ti ne škripi. Da. Čim po ovom počne, razumeš? To je znači nije dobro. A kad ono razumeš? Kad čisto krizi, da. Ima jedno pravilo, znači kad se gusla. Da. Onda je pauk prestaje da plete mrežu. Znači mora bude tišina. Da. Ovde nema pauka, ovde se očišće. Znači, znači nema ono žena lupaju tamo pere sudove. E, Zvorice! Ovo, znači to nema. Znači tišina. Dobro, tišina. Jeste, jeste. Mir, tišina. Mir, tišina. Da. Telefon se isključuje. Jer kod gusala je ključ da se prate reč. Da. Zato je mislija, zato ne se svi dali čuje pesme, zato što ima dobre tekstove. Znaš ono, Bembara, Mercedes, SMS i tako dalje. E sad, malo tu sad ima, tu sad ima, ima sad fazona. Da, ja samo pravi ugol. Fazona, da, da. A ovo da ga malo pojačam. Ti ga podešavaš na oktavu koja tebi govara. Nema leta bez sredko milije. Niti išta od kćeri milije. Da. Niti išta od kćeri milije. Ili, čovjek, nije loš. Da. Za početak. Ja mislim da ovi centralnog zatvoruka budu... Ovo, odnosno, kad bude čuli ovima da pušte ovim najgorim robijašima preko zvučnika. Jao, nemoj Sinije i Miroljuba, molim te! Što on je ovo? Nije loš. Tako da, za početak odlično. Da. Za početak odlično, eto, dragi prijatelji. E, hvala vam puno, što ste me naučili. Evo, tako da, to je bitno. Pazi, da. Svaka ozbiljna devojka, jedna od prvih stvari koja će te pita kad se bude ženio, da znaš da gusliš. Da. Kažeš, ne, ne, gusle, ja sviram električnu gitaru, znaš, ono. Jel ovako? To je, da, to se spusti. Znači, pije se samo voda, ljudi. Ništa, voda. Onaj crni sok, fante, kola i to. može mutovac, ako ćeš... U, mutovac bi pokida. Evo, sad ću nesem mutovac. Sad ću nesem mutovac. Videli ste, ljudi, gusle. Nadam se da vam se sviđa kako sviram guslice. Mi smo ono prvi put. Malo smo se šalili, malo, a malo i ozbiljno, tako da uživajte u video. Miroljub, ja sam čuo jedan mit o zovi. To kao mali su mi pričali, kao ako piješ zovu, neš ima deca. Je li to istina? To su gluposti. A ako piješ pivo, onda ćeš divati. Da. A si vidio, moj sin ima 3 godine, pije pivo, aj, si vidio? To je pravi Srbin, pije pivo. I rakije. I rakije, naravno, zato nam je natalitet. Evo se čuo novi popis, 10 godina, 650.000 ljudi, manje u Srbiji. Ali pivo sa tim nema veze. E, ovo ti mutavac od zove, evo, probaj, da se sviđa. Želi. Dobrodošao. Hvala. Treba se pojačati jer je dobar. Lek, ovo je lek. A, ptš, jaču, ne, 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 paša to, ne, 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 tamo. Dakle, Sime, odlučio si da se ženiš. Da. Onda su ovi stariji, ovaj, stričevi, ovi, znaš, voli da zezaju nas decu, jer su mi šo. I onda, ja kad sam imao 5 godina,
Miriljube, kad se ženiš? Isto meni neprijatno, ono, kad se ženiš njega. A onda opet kad vidi, ej, kad se ženiš? Ja ne znam šta kažem, što meni neprijatno. I onda jedan moj stric, Steva. On je bio za frkante, dao te fazone, i kaže, slušaj, ti kažem, kaže, kad te budu sljedeći put pitao, ja... E, gdje si Miriljube, kad se ženiš? Reku, u nedelju. Nedelju. U koju nedelju? Vidjet ćemo on. Će vidimo. I ovi su učutali, znaš, ovi mi je rekao šta će ovi da me pite, znaš, tako da, kad te budu pitali, si mi, pošto pretpostavljam, koliko imaš godina? 25 godina. 25 godina, uf, brate. Nisam da sam stari za ženim. Pa da, ne, muškarac može se ženi kad hoće, znaš. Naprijed, moj čukunđe, Đuro Ilin je u 70. godini se oženio. Bio baja, oženio se ovako na kecu. Ako sad kad bi, ne znam, Al Pacino teo se ženi ili... Da, ili Pablo Escobar. Pazi, oni su svi, ti kad vidiš Al Pacino ili Pablo Escobar, oni su svi sa 70 godina, razumeš, propali. A u 70 godina on je vitalan... Živio zdrav život. Živio zdrav život, razumiješ. I on nije imao, znaš, i nekad je bio drugi sistem vrednosti, ti kad si iz čuvene kuće znamenite, ženiš se bez problema, devojke trče za tobom. Poenta u ženitbi nije da ti juriš devojke, nego da one jure tebe. Da. A ti samo izdaš domaće zadatke. Ja bijem kovičku, mislim... Tako je, ti imaš profil u koji ona mora da se uklopi. Da. Ako se ne uklopi, paljda. Da. E, si mi, gde si, gledaj kako si došla obučena. Šta mi fali, šta mi fali? Pa gledaj kakav si, brate, pa si... Ti radiš u bordelu, brate. Ti kući... Pa šta je se uvuči? Idi piti svoju babu, a ne ako ne znaš ako te majka nije naučio. Paljba. Da, da, da. Znači, znaš, ti možda napiš... Odmah u startu, da. Ti, na primjer, možda napišeš, evo, na primjer, knjiga. Neki naslov da smisliš. Hoću da se ženim. Sini. Da, sini. I tu uputstvo za devojku koja će suda za mene. I one da kupe knjigu i da vide. Kupe knjigu i da pročite. Može, to je dobra ideja. Razumeš? Znači, ćete sudate za Simi Abaju koji ima milion subscribera. Razumete? Najvažniji su subscriberi. Znači, ovo diplome, fakultet, to ništa. Znači, subscriberi. I lajkovi. I lajkovi. Ja, koliko se vidio, ti nemaš nijedan dislike, sve samo lajkovi. Da, samo lajkovi, ljubim te želi. Nisi nikome pretio, nego ljudi znaju da... Ljudi u samom svijetu znaju da prepoznaju prave stvari. Zato su, zato oni, zato ti imaš milion minuta. A na primjer, izvijem sad, na primjer, ja sad nađem devojku, sve je super, normalno se oblači, na primjer, ali ona puši cigare ili tako nešto. Nije to samo, nije samo da se ona oblači, podrazumava se da... Zato nije da loše napišeš taj neki menu, neke instrukcije. Ili da ih uputiš na moju knjigu Brak i porodica. E, pa možda i tako. Sad ću da ti pokažem. To je prava priča. Znači, dok ti ne napišeš svoju knjigu. Da koristim vašu. Ove nisu nešto, tvoja će da bude top. Ja ću onda ove da izbacim iz upotrebe, iz prodaje i ubacim tvoje. Znači, knjiga Tajna srećnog života. Miriljub Petrović. Ima na sajtu miriljubpetrović.com, za besplatno se preuzme, može da se kupi. Tu su osnovne stvari, džepno izdanje, znači nijedna ne može da kaže, nemam vremena da čitam. Moram da učim matematiku. Znači, kratka knjiga, džepno izdanje, možda pročita... Ja sam bio na popravni iz matematike. To je plus. To je dobro? To je dobro. A meni, na primjer, familija je to kao, ja, išao si na popravni, kao, kakav si ti? Jedan od kriterijuma, da prepoznaš da je neko dijabola. Samo ga pitaš kakve ima ocene u školi. Če vidiš da je imao sve petice, da je vukova, znači da je problematičan. Znači da mu nešto fali u glavi. Što ima veće akademsko zvanje, veću akademsku titulu? Inženjer, magistar, doktor, odmah znaš da je hendikep. Ali ima i odmah posao posle škole. Ima posao u sistemu da bude rob. Da. Znači, radiš u rudniku, brate, kao robi, ti si srećan. Da. To je za dijabole. Jeste. Znači, to su... Ceo dan radi... Pazi, postoje neke koji imaju doktorate, pa da nisu isprani mozga, ali to su retko. Retko, da. Tako, to što si ti imao, išao na popravni iz matematike, to znači da su te zanimale pametnije stvari. Jeste. Ne što si ti glup. Da, matematika već laš po glavi, razumeš? Ma glupo, pa meni sad ne treba matematika uopšte. Ne treba ti nije, razumeš? Da sam zrušio srednju školu, uopšte mi sad, ono, ja kalkulator sve i prije. Tako. Dolazi devojka, znači domaćice, imaš na sajtu miriljubpetrović.com dok ti napišeš knjigu. Dok ja mislim sad dok se budeš vraćao u futu, da će ti već knjigu da napišeš. A, to ja mogu, znači, čak. Ti si posmao. Tajna srećnog života, brak i porodica. Brak i porodica, tajna srećnog života. Kratke knjige, džepno izdanje, ima besplatno. Znači, ne mora ni da kupuje. I, ona tu ima sve obješeno, šta se od nje očekuje. Da budi domaćica. O, desi si mi, ka, ha, ha, ha. Jesi čitala knjige Miroljuba Petrovića, tajna srećnog života, brak i porodica? A nisam će ga čitati. Onda sam da radim domać i geografija. Paljba. Odmah na kjecu. Paljba, bato. A možda da dam drugu šansu. Pa ne, kad pročitaš, javi se. E, onda, da. E, njim, počitala sam, počitala sam.
Mislim, tako pričaju što idu u školu. Tamo, znaš, od dijabole, od ove debilane, postanu tako retardirani. Demonizom. I malim glava ovako drma, znaš, od čimlog čitanja, bubanja na pamet. Glavni grada obale Slanoviće, Argentina ima 250.000 grla goveda po kvadratnom kilometru naših grada. I onda, znaš, on ima malo trza se glava i... Kad jesi pročitala? Jesi. Jesi se slažeš sa tim što tu piše? Pa znate, slažem se 95%, 5% ste ne slažem. Paljba. Paljba. Jeste, istina. Znate, mora 100% se slažem. Onda razumeš, ona dođe sljedeći put, lepo se obuče, pristojna. Pročitala sam knjige, razumeš, išla kod logopeda, sad lepo priča, znaš, nema ove govorne mane. Razumeš kad ona tu na... Okej, okay, pa to... Ko si iđe, misli se... Znaš da praviš neki kolač? Ja volim kolač. Viš kako sam sladak, ja sam Simi, viš kako sam sladak. To je zato što jedem kolače, jedem slatkiš. Ajde, znaš da napriš neki kolač. Daš domaći zadatak. Znam da taj ima. Ajde, napravi pa donesi da vidim. Ona donesi se šampito od bel... Šta je bre, obeli šećer, brate? Pa znaš kako... Češ da mi, ubiješ... Češ da me ubiješ, brate? Znaš ti kako to razara imunni sistem, brate? Možda napriš nešto zdravo. Pa tad, lao, pa imaš, brate. Razumiješ? Da, sora. I samo daješ domaće zadatke, brate. Da. A ne crna čokolada. Razumiješ? Kako što je crna čokolada? Pa bolje ti nekaš. Imaš na sajtu zakonizdravlja.com knjige sa receptima, pa čitaj domaćice. Da. I onda daješ domaće zadatke, bato. Da. I ona prođe testa, i onda imaš 1000 pitanja. Znaš, onda ona, daj ovo, znači ti bi sudala za mene ovo. Aj, znaš ti da ja sad nastavljam karijeru servisi Srbije? Sad nisu u Albaniji, živeću na jednom selu tamo, sa ovcama, ću riješ sa mnom u Albaniji. Tamo nema struje. Ću riješ sa mnom. Da te naučim da muzeš kravu. Da te naučim da muzeš kozu. Da budeš kao tvoja prababa. Da. Znaš, u prirodi da živimo, žena, ja i ti, i 10 dece da rodiš. Jel hoćeš? A? Hoćeš. Samo je testiraš, bak. Jel, pazi, prava devojka. Čići s tobom. Ide s tobom gde ti kažeš. Na Mars, na Mars. U Albaniju, u Albaniju. Da. Mislim, sad ja, ljudi misle Albanija, Albanija... Tamo ima najmanje nemoralno. To ti je zemlja super za život. Da. Za normalno čovjeka, za dijabole je najbolja Amerika i ovo, Španije. I tako ta neka pitanja, znaš, ćeš samo u Albaniji. Vidi, ja se sad celim u Albaniji, ćeš samo u Albaniji. Znači, test. No. Ja priču. Jeste, isto. To se tako radi. Ali vidi, ja, znaš kako, a ja hoću da imam 10 dece. Pa meni je cilj minimalno 3 do 5. Iskreno, 3 do 5. Dobro, sad. A kad budeš dobio prvo dete? Kad budeš ideš tajta, brate, to moćeš teti 15. To je najlepša stvar u životu koja može se desiti, dece. Vidiš, sjetit ćeš se ovog razgovora. Ja. Ispite. Tako da, imaš to naš pitanje. Nemaš ona, razumeš, dolazi tu, minić i ostalo. Znaš. Znači da ne idem ja po klubovima i to da tražim devojke. One, brate, ti si se dovoljno eksponirao. Da. One treba da trče za tobom. Ti samo zadeš domaće zadatke. A kako, na primjer, da znam da je devojka hoće zbog mene, ne zbog popularnosti para? Tako što je daješ domaće zadatke. Da. Istina. Sviđa ti se, aj spročitam Miru Ljubkiđenu. Ona kad bude pročitala ovo, se sa svim slažeš tu što piše. Sve slažem. Odlično. Vidi, pošto kažeš sa svime slažeš, ja sutra sa mojom majkom, kiselim kupus, ti znaš da u autobusu mi smo kupusari, ovo stručnici. Znači treba dođeš da mi pomogneš da kiselimo kupus. A to će možda traje 7 dana, možda 10 dana. Pa ja imam fakultet, kakav bre fakultet? Sutra za bajo ili ja sam tvoj fakultet. Dobro, ti si njen fakultet. Jeste, jeste. Hoću da idemo u Pariz. Ja sam tvoj Pariz. Razumiš? Pošteno. Tako treba da... Paljba! Razumiš? Neće dođe da kiseli kupus. Paljba. Od devojaka i žena se sklanjaš kao od kuge. Znači s njima nema priče, bato. Ni drugarice. Nima nekakve drugarice, bato. Simi me napastvo, Simi ovo! Izmisli, bato. Dolazi Murija, bato, ideš. Ali ja da kažem... Jesi, čekaj, je ona bila kod tebe u sobi? Pa jeste, ali gledali smo predavanja Miroljuba Petrovića, gledali smo biblijske filmove na sajtu biblijskifilmovi.com. A znači, bila kod tebe u sobi. Kaj je priča? Da. Ono možda sad jedno ti da instaliraš kamere, brate, razumeš, pa kao dokaz. Znači, ti nemaš šta s njom da pričaš. Da namiguješ, da se kreveljiš, da nemaš ti šta s njom. Ti se, brate, družiš sa muškarcima, radiš biznis, radiš na sebi, osposobljaš se, sa devojkama nema priče. Kad budeš teo se ženiš, 25 godina treba, možda ako si
Nisam još sposoban. Ako, ako si sprema za tu priču. Nisam još. Ako nisi, onda bolje čekaš. Muškarac može ženi kad doći. Sjeti se uvijek mog Čukunđa da Đura Ilinov. Njemu u 70. godini kad mu je poginuo sin, on se oženio na kecu. Znači bio baja, bata, može se ženi sa 70 godina. Nisam još spreman, još sam onako... Polako. Da, polako. Prvo biznis neki. Biznis ovo, znači na jednu 3 miliona subscribera. To je cilj. Razumeš? Cilj mi zove, imaš majmuna da... Pa znaš ti da ima one, kako se zove, one što prodaju one slikice majmuna, TFC, kako se zove? Ne znam, kako zove? NFT. NFT, NFT, da ne znam kako se zove. A tu ljudi su uzeli dosta velike pare. Pa to, na majmunima, znači ko će bude majmun. Ovaj, vidio sam Neymar je kupio za 2 miliona. Da. Za 2 miliona dolara kupio sliku majmuna. Pametan. To bi isto mogao da, brate, ti da prodeš majmuna. Dobro, vidit ću. Ovim dijabolicima. Tu je najveća lova, da znaš, kad prodeš. Evo, ti otvoriš restoran zdravi hraj, ono ovog Djokića otvori restoran na zdravi hraj. To propalo, brate. Da. Njih ne zanima, da je prodavao slaninu u Pljeskovicu, razbio bi se od lobe, da bi morao da igra tenis, razumeš? Ljudi vole blejanje, ljudi ne vole pametne stvari, razumeš? Mislim, kogod je otvorio restoran zdrave hrane, rijetko da to da propade, mislim, da. To ne, razumeš? Tako za majmuni, Pljeskavice... No. Meni je problem do kasno ostajem budan, do 3-4 ujutru. Da, to se ovako da reši, to ćeš ovako da se kogretiš. Znači, usneš ujutru, najviš sat u 7, i taj dan da izdržiš do uveče. Jer pazi, ako hoćeš da praviš bolje pesme, bolju muziku, onda moraš da imaš adekvatan oporavak, da ti može bolje raditi. A zalaskom sunca se uči taj prirodni hormon melatonin koji te podmlađuje i regeneriš. I ti ako... Ja imam bubuljice sad zbog toga jer ne leči se taj, kako se da melatonin. Pa to je jedan od razloga, ali to što imaš bubuljice, to je... Treskavice. Jer bubuljice, to je iznutra, razumeš, zapaljanje iznutra. Verovatno jedeš ove malo nezdravu hranu. Dobro, nije ti loša istulica, mislim. Pustio sam bravo sam. Voli kakav je ovaj, kad vidimo ovaj Alcaraza, tenisera što je prvi na ITP listi sad. Što kako njemu lice, brate? Ne znam da nekad. A zato Đoković, pa ne, pravo priča. Đoković ima čisto lice, mislim, no. Njegove sjeće. Da. Njegova žena izgleda oko 15 godina, brate. Zbog ishrana ti je ekstremno bitna. Jeste. Možda i koristi neku prirodnu kozmetiku, ali... Ja sam bio 2 nedelje vegetarijanac. I osjećao sam se, znači nikad bolje. Lagano lako. Ustanem ujutru preko dana, nije ono da mi je teško da mi boli stomak i to. Budeš na biljnoj hrani. I posle 2 nedelje, opet. Prevarili to je, ne valjali čiki. A kad izađem u grad, pa ja vidim ovde billboard Pljeskavica, ovde billboard kladionica. Ideš na površna mesta, brato. Da. Ideš u prirodu, brato, tamo imaš oko Futoga, imaš Frušku goru, imaš ovo, ima, razumeš. Jeste. Tako da, i onda je, znaš, mnogo ti ako hoćeš da ti mozak bolje radi, da praviš ove pesme i ovo i ono, trebaš da si adekvatno odmoran. Znači, ti kad si umoran, nemaš tu koncentraciju na noći. Znači, napriš samo kako sad pomeriš. Ko kad, ne znam, ako si išao nekad za Ameriku ili... Išao sam u Kinu. U Kinu? Šangaj, da. A koliko je vremenska razlika? 5 sati, 6, tako. Eto, na primjer, eto, bio si... Onda, na primjer, to ti je tamo kad odeš 5 sati razlika, onda ti treba vremena malo da se navikneš. Da, jeste. E, to ti je ova priča, znači, prava, ima priča. Treba mi taj ujutru, dan jedan. Ujutru, samo jedan dan. Da. Ujutru najvi sat, na primjer, u 8. Ajde, da ne bude 7. Da. U 8 i taj dan nema spavanja od uveče do 8. Znači, idi tuširanje, kopaj baštu, sadi kupus, da. Ne znam, sklekove radi. Da. Znači, bitno da čim legneš ovo ima da se uspavaš. Da izdržiš taj dan. I uveče legni, već oko 8 legneš. I uveče ti se ujutru budiš 4-5. Pucaš od snage. Samo nemoj uveče da se najdeš, jer uveče kad se najdeš onda organizam treba to da stvari, pa onda se odne. Znači, ako ćeš u 8 da legneš, tamo završi jelo oko 4-5 najkasnije. Da. I onda možeš da uzmeš neku salatu, neko voće uveče i ideš na spavanje. Za spavanje je jako bitno da zamračiš prozore, da bude mrkli mrak i da bude jako prohladno, znači da malo otvoriš prozore. Sad ne znam kod tebe u Futogu proze kola tu da te bude. Ne, u ulicu, pa to je sve ono, da mirno je. Nego ja kad pustim, jer sam demonizovan, ako pustim pred spavanje muziku neku da spavam. Dobro. Ali onako kiša da ide ili tako nešto. Ali hoćeš to da tu spava? Da. Okej, okay, pusti, ništa ne smeta. Ljudi mi se smeju kad im kažem pred spavanje pustim na YouTube kišu. A šta treba da pustaš Metaliku, AC/DC, znam, tuc. Volim zvuk kiša, onda zaspim. Odlično. Znači, i onda uveče ti kad legneš, ma to vidjet. Vidjet ćeš da, evo, na primjer, probao si tu ishranu, koliko ti to prije. Iskreno. Onda, na primjer, kad legneš da spavaš na vreme, znaš koliko ćeš imati više energije. Da. Onda kad se ne družiš sa blejačima, oni ti izlače energiju. Onda ove mučenice, kamenjerke, znaš, to ti izlači energiju. Znači, studije pokazuju da ono što najviše pogađa mlade ljude je raskid sa partnerom.
Znači, ne moraš ti sa njom da imaš nikakvu, nikakav fizički kontakt. Samo ono flertovanje, ona, ne znam da je kao da... Ma ne mora ni dopisivanje, nego samo ona šalje neke male signale, ona kao... A kako si... ja da odbijem to? Znači, ne gledaš? Ne gledaš, ona me... A šta ko lepa? Ti brak, a? Šta ko lepa ne kažem? Po faci, na primjer. Osmeh, ono uopće. Prate, znaš kako je lepa pljeskavica? Pljeskavica je isto lepa. Ali sastavljena od vekna od belog brašna, koja nema nikakvu hranjivu vrednost, plus puna samlevenog kamena da bi dobila na težini. Da. Unutra imaš meso od mrtve bolesne svinje. Imaš sintetičke ovaj ukuse, onu onaj majonez, ono đubre na hemija, od onaj kečap, ono razumeš, od plastike, što se pravi plastike od nafte, razumeš? I možda ima neka GMO, ovaj zelena salata, onaj paradajz, onaj neki buđavi, razumeš? Ja imam paradajz kućku. Ali je ukusno, ali je ukusno. Oni stave MSG, malo sodium glutamate. To staviš u izmet, biće ukusno. Pa koji je McDonald's? I to je lepo, razumeš? E tako je ona lepa. Još jedno pitanje. Možda. Pošto, neću da kažem idol, ali čovjek koji onako, mislim da je baš veličina, Cristiano Ronaldo. Šta mislite o njemu? Ja mislim da bi trebao ovaj da budeš sličan njemu. Inače, on ima dečka u Maroku. Kako? Ima dečka, pa imaš sliku da njegov dečko drži i on tamo ide porovim u posetu. Tako da, hoće... To je možda drug. A to je drug, da. On njega drži, da, jeste. Tako. Ali Ronaldo je najbolji u svom poslu. Najbolji u svom poslu. I kada go... U goveđen poslu. I kada go dađe, aaaah, kad su mu dali onu nagradu, kad je on u onoj sali, aaaah, kad je treba, oni su isprepadali, brate. One žene tamo dobili dijabetes od stresa. Ali ima decu, Ronaldo ima koliko, petro, šestro dece. To je koreografija. To je koreografija. Oni tako rade, tako se važno prikazuju. Treba da budeš najbolji u pametnim stvarima. Tome se radi. Lako je biti najbolji u glupiranju. Znaš, budeš gladijator. Buzdo. Buzdo. Ti, na primjer, sad kad bi vidio, ti kad bi vidio negde na ulici Ronalda da izađe u kratkim pantalonicama. Ne samo Ronalda, nego bilo kog fudbalera. Znači, to su sve bolesni ljudi, znači ima ovakve krive noge. Da, da. Su jahali bure ceo, razumeš ceo živ. Poperi sam i koliko puta. Razvaljeni, pa ne ti samo kad igraš fudbal, to je potpuno nezdravo. Hoće da budeš zdrav. Dobro, ti imaš sreću što si rođen u Futugu i tamo živiš. Bašta, tu svi mišići rad. Bašta, voćnjak, fizički rad, cepaš malo drva, tu svi mišići rad. A šta mislite o teretani? Ja idem radim, evo bench, tegovi, sklekovi. Vidi, ti možeš da radiš teretanu, on kaže ovako, da posle masturbiranja, teretana je druga najgluplja fizička aktivnost. Ali ojačuju mišići i budem... Znaš kakav si ti? To su samo napimpani mišići. To je samo napimpani. Ti sad kad bi išao, da odeš na Ilindan, na Komove, na Carine, tamo gde oni povlače kanap. I da bacaš kamena s ramena. Razumeš? Da. Ne bi mogo... Razumeš? Ti si samo napumpan, razumeš? Da, da, da. Onako estetika, ono lepo. A ti nemaš snagu, prirodnu snagu. Da, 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 prirodna da, da. Snaga se stiče fizičkim radom, razumeš? Zato ti je Nemanja Majdov najbolji primer. Jer on, brate, on trenira u prirodi, on izlači balone iz potoka. E, to je trening. Da, da, da. Razumeš? Ali vežbe sa svojim telom i rad u bašti, to je najzdravije za čovjeka. Ti, na primjer, kad pogledaš koliki procenat je danas, pa preko 50%, možda 80% žena, ne znamo tačno, zato što se to ne objavljuje, ima problem sa zavaljenom matericom. I onda im daju da rade vežbe koje su simulacija rada u bašti. Da. Razumiješ? Jer žene koje rade u bašti, one nemaju zavaljenu matricu. Da, da. Matrica se zalepi za kičmu. Jer one su, razumeš? Znaš kakva je ta žena, brate, ona nosi, možda nosi balone, one balone s vodom, može ovo, sve, razumiješ? Jer ona je istrenirana da radi u prirodu. I onda dođe ova iz teretane, razumeš, odmah žuljevi, odmah se premori. Razumeš? Da. Ne može ona da radi te posla, ona može da radi... Zato su ljudi koji su... Naprijed, najjači čovjek koga ja znam je Vukovica Sanić. A on je odrastao u Bobovu na planini, brate. Kosio, izvlačio balvane, cepo drva, ovo, ono... Bale sa senom, razumeš? Znaš ti kakav je on, brate? Da. Znači, on ne može, s njim ne može niko da se uporedi. Zato što je to... To je ta... I zato su, naprijed, naši preci bili ratnici. Da. Zato što su oni imali... obuku, ratničku, prirode, oni su radili poljoprivredne poslove i onda malo naučite neke veštine sa oružjem, mačem, nožem, ovo, sekirom što si bacio i tako dalje i razumeš. Tako da, kad nemaš ništa drugo, može teretana, ali
Bašta je ubedljivo fizički rad i to je što rekao Vladika Nikola Velimirović, od kad su sport i fizičko vaspitanje zauzeli mesto fizičkom radu, zdravlje nacije u naglom opadanju. Tako da, ali dobro, ti si dobro ovako za tu naciju. Ali nevažno iznutra. Dobro to da menjam. Ako nisi iznutra... Pa nisam još iskreno. Dobro, pa ono. Da, ti si mlad, 25 godina. A ljudi meni kažu, starci, ženi se ono. Vidi, ima jedno pravilo koje piše u Bibliji. Dobra je žena dar od Boga. Znači, ko traži ženu, nađe đavola. A ko traži Boga, dobije ženu na dar. Znači, ti radiš na sebi da se izgrađuješ, da budeš najbolju. Znači, u svemu što radiš treba da budeš najbolji, to ti je cilj. Da. I ti radiš na tome, a ne možeš da budeš najbolji ako se ne povezeš sa Bogom. Jer Bog je lepo rekao, Isus je lepo rekao, bez mene ne možete činiti ništa. Znači, sve što radiš, Bože pomozi da bude dobro. Bože pomozi da bude najbolji. Da. Pomozi Bože da... I ti, onda sa Bogom, ti kad se izgradiš, da. Onda te Bog časti da ti najbolju devojku. A kad ti tražiš devojku, onda pogledaj ovo. Evo sad da te pitam ja, koliko ti znaš ljudi koji su se dobro ženili? Ne koji su se razveli, koji žive. Da su se dobro ženili, da ga žena poštuje, da on skladan brak. Koliko znaš takvih? Jako malo, baš. Da, baš teško. Znaš mi, znam ove moje drugarice iz osnovne škole. Udale se ovo ono dete dobila, ono i sad prklica. Razvod. Samohrane majke. Da. Znači, zašto? Upravo i sa ovih razloga o kojima smo sad pričali. Da. Oni traže. Devojka treba da se sklanja od muškaraca, kao od kuge. Da se radi na sebi, da se osposoblja i kad hoće se uda, preko menadžera, uda se za nekog, razumeš, koga hoćeš da se udeš? Ja, znaš, ona može se javi, ja sa njom vidim odmah, ba, ba, ba. A kaže, vidi, ako... ko ti se sviđa od ovih mojih prijatelja? Simi ti se sviđa. Vidi, bato, Simi je NBA liga, bato. Ako hoćeš da igraš NBA ligu, moraš ti da budeš NBA. Real Madrid. Ne možeš ti peta srpska liga da igraš NBA. Razumiš? Jeste. On se pali na Ronaldo, nema veze, mlad dečko tek će ovaj. Razumiš? I onda ona, razumiješ, mora bude NBA. Kad budeš NBA, onda ću da te preporučim Simu. Da, bato. Jeste. Svaka čast među. Slažiš? Slažem se. Tako da, dragi prijatelji, u sledećoj emisiji bit će šator, muzika, si mi se ženi, možda. Će vidimo. Će da bude. Kraj će kaže, što kaže Luskovčani, kraj će kaže. Uživajte ljudi, čujemo se. I ništa ljudi, to je to bilo što se tiče ovoga videa sa Miroljubom Petrovićem. Znači, nadam se iskreno ljudi da ste uživali. Ja sam bio onako više normalniji tip, znači mislim da je možda ovo prvi put da ste me vidjeli malo normalnijeg, jer opet imam poštovanje prema Miroljubu Petroviću i stvarno čovjek priča pametne stvari, tako da ljubim vas brat. Ako želite još klipova sa Miroljubom, pre svega nadam se da se uživali u mom klipu. Ako želite još, obavezno se subscribeujte, lajkujte, to je najbitnije. Sve vidimo se u sljedećem klipu. Šta se ljudi kažu za kraj foto? Ćup!